Onda ja sad moram ovako da kažem, postoje utakmice o kojima učimo, ali postoje neke utakmice koje treba dobijemo. Ova večeras je jedna od takvih. Mi je šteta što smo u završnici izgubili, mada u prvom delu meča je doma gost bio bolji. Mi smo utakmicu izgubili u prvih 5 minuta. Kad su oni napravili seriju 12-0, totalno van dogovora koji smo mi trebali tako da igramo agresivno u odbrani, da odsečemo njihove linije dodavanja. Nisu ispoštovali igrači to, počeli su da igraju od momenta kad se Spasov povredio, to ih je razdrmalo, pokazali su neko zajedništvo, međutim, oni su mi smo u stvari jurili taj rezultat. Na kraju je praktično jedna lopta odlučila, gde smo mi tražili napad za šutere u ćoškovima, postavili naše najbolje šutere, lopta nije došla do njih. Mi smo pobedili u Kraljevu na sličan način, sad se njima vratilo, ne bi bilo nesluženo da smo i mi, mada mislim da su s obzirom na način otvaranja njihove utakmice, oni pokazali veću borbenost, ne kažem i želju, sigurno da je postajala želja kod mojih igrača, ali su pokazali veću borbenost i bolje otvaranje utakmice. To me interesuje, u Kraljevu smo dobili, ovdje smo izgubili, u čemu je razlika bila? Pa razlika je to što smo Kraljevu mi branili jedan poen, odbranili, oni su napravili faul, mi dali dva bacanja i pobedili. Sada nešto bila... se igre tiče. Vrlo slična utakmica. Vrlo slična utakmica, da se sad ne vraćam tako dugo, što mi još uvijek glava. Samo sam teo da uporedim. Ovde mi tamo nismo imali rezultatski plus, mi smo stigli i pobedili, ovde smo jurili, kažem, ne bi bilo nezasluženo s obzirom na odbranu koju smo pokazali u drugom poluvremenu da pobedimo, ali to je sport, težak je poraz, ali mislim da ćemo da naučimo iz ovoga. Dobro, i u pobedama i u porazima se uči. Znate kako, mi smo imali tri teška doskovanja, sa svima smo bili u igri posle pobede, posle igre sa Partizanom koji je neuporedivo jači od svih. Jesmo napredovali, ja sam lično očekivao pobedu danas, pripremali smo se za to, ali očigledno da nismo našli najbolje rešenje u zadnjih 8 sekundi.